Mene lično ova godina nekako podsjeća na 98. kad smo sa dosta problema otišli na svetsko prvenstvo u Atinu, gde nam pre svega novinari i javnost nisu davali neke velike šanse, mi se vratili sa zlatom. Voleo bi kad bi se to ponovilo. Mislim da je jako teško bilo šta prognozirati. Da sačekamo prvo da vidimo šta će biti sa njima dvojicom, da li će oni uopšte biti u mogućnosti da idu na evropsko prvenstvo, ali ne sumnjam da će svako od njih dati sve od sebe i svi oni zajedno da će dati sve od sebe da se plasiramo što bolje. Mislim da je Srbija na posljednja dva prvenstva evropskom i svetskom pokazala da se polako ponovo vraća na scenu sa najvišim ambicijama. Nesumnjivo da je želja svih nas da što bolje prođemo, ali mislim da je u ovom trenutku zaista i neumesno pričati o borbi za neku od medalja i tako. Mislim da u ovom trenutku najmanje 10-ak reprezentacija dolaze na samo evropsko prvenstvo sa nadom da osvaje jednu od medalja i sa najvećom željom da se plasiraju na olimpijske igre sledeće godine. Sigurno da je i Srbija u tom uskom krugu zemalja koji će se boriti za medalju. Voleo bi da, pre svega, i to im želim od sveg srca, da ih povredim i mojiđu. Mislim da puno toga zavisi od samog starta ove prve utakmice sa Italijanima i tako, ali iako ne krene baš sve kako treba, ima dovoljno vremena da se forma diže. Velika prednost Srbije je to što ima Dušana Ivkovića za selektora, sigurno da verovatno je najzvučnije trenersko ime na ovom šampionatu. Ima igrača koji su još uvek mladi i mislim da smo možda i najmlađa ekipa na samom evropskom prvenstvu i sigurno jedna njihova velika volja i veliki motiv da napravimo što bolji rezultat. U svakom slučaju mislim da je najbitnije da oni imaju jedan mir. Mi iz Saveza smo se zaista potrudili da sa naše strane nemaju nikakav pritisak. Sve ono što su očekivali to smo i uradili i evo, na 10-ak dana pred samo takmičenje niko iz Saveza im nije postavio nikakve ciljeve. Imaju obavezu da kao reprezentativci Srbije daju sve od sebe. Ne sumnjam da smo najspremnija ekipa. Da li ćemo imati i sreće? Jako je bitno da nas i sreća posluži. Vidjet ćemo. Nadam se, kažem, pre svega da nas neće razočarati, a siguran sam da pre svega zalaganjem i htenjem da će biti najborbenija ekipa na evropskom prvenstvu.